E radiatta. I onda dođete ovde, ruke što šire, da se ne bi, jer se stavno ti ljudi u ovoj kukama, što šire kuke, napravio sam ja ovo za prode zimu, baš penjete, da kakvi desu nogu, levu, da kakvi jednu ruku dođete, da? Oni golubu, da mi se golubu upinja na glavu. I eto, to je to. Jel vrte se lijevo desno? Pazi, možeš, samo da visiš, nisam dobao tek. Tebi je potreban tek, zbog gornjeg dela kičme je potreban tek. Donesi nam je tek. To je čista fizika, to je vraćanje prštenova na silu. Jer nas kičma boli zato što su se prštenovi približili. Slegni su prštenovi od tereta, od godina. Evi, sad prvu vežbu koju radim, to je napred nas. Druga vežba je ovako sitno levo desno. Koliko voda da? 5 do 10 puta, ili koliko ti prija. Yeah. Onda uvrtanje skoro. Tebi se to mogu da prija, ovo uvrtanje. Onda pusti, udahne fazu, gledaš u pot. Tako, koliko ti prije, ja sam tamo pokazam. I tržam. Tako. Onda, ovo sam napravio za ekstra stezani. Kako sad, osjeti sam kako mi se raštegla već. Ja to smijem. Ako izvučiš nešto lijepo. E, te sam stavio za kraj. Uhvatiš tega ovako i znaš dolje osjetiš tačke. Da osjetiš gdje ti istežeš. To je prilike to. Sve to. I kad se dižeš, hvatiš se za kanap, uvek hvatiš se za kanap. Dovolj da bude glavno najniže sad, zbog srce, nikak. Sad krv stigne glavno. Čepo mora, da je? Mora malo da se odmori, da. Tako, koliko pio. Ne znam baš prvi put da pio ovako, da se razma cima i to. Nema tehnih dejica. Ne, da se znamo prvi put. Ti, a, tisla se zvari, vidimo to zvari, da se smo malo. Sada se stavamo, tisla se što se rečimo, sve se ne zvari, da se to. A tako stojimo, tisla se se zvari, da se to. Kad se upresne, tisla se to. Ja sam vidio ovako na stranu. Vidi koliko mi tanje nama skoro. To je skoro dupo, da. Evo ga atletičara, molim. U, bepti lar! Niko što se ne jebe. Ovi, nešto je stinit ćemo mi sve ovo. Ja sam vam sve. A tu ti što bi se dovoljio. A ti pat gaf dio... Da, to je dobro. E, vrat, ja ću da budem tu s tebe. E, ovo to stoku ljulja, to je zbog toga što je nervan beton, ne znači je sigurno. Za svaki slušaj. Vidite se vidi. E, pa si ulo. Znači... Je, stane, kome pirma je kuća. Evo to što je... Da, to...
to, zakačiš prvo jednu nogu, zategneš i dole, pa drugu, hvatiš za kinat, pustiš se polako. Ovo će meni ovdje. Prvo polako, eto ovdje, super. Neko. Hvatiš se rukama po učiju. Ne znam, vidite li još pozadnji kako smo još. Vidite li da nije si metak. Znači, znači. Znači, sad mrzal, nikak će ti. Drži se za uši, prvo vežbe, gdje sam prešte napred zadnje. To ovdje. No, sad samo probam. Druga vežba, ovako hvatim stiku. To, stiku levo lijeka. To. No, treća vežba, uvrti. To. To, to. To nešto kupujem i stiku. Ja sam ovdje. E sad, u zakljom spazim po savijaj kolena. I gledaj u kolena. To. Jedan. Na noge. Jedan mi se na noge. Ne mojte bilo što ide, samo uči noge. E to. E to. E, zadržimo, udinjete pa zadržimo, to ispravlja pisimo, e to, pa se sve. E sad mojim pisao to pa da malo trzim, pa se sve, e to, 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 e sad, daj mi uče, malo.